Uzdržanje. Otac Gavrilo je često omladini objašnjavao značaj uzdržanja i učio mlade kako da kontrolišu svoje osjećanje. Kada sam ga jednom upitao šta znači gledati nekoga na lukav način, on mi je objasnio. Pa eto, ovde te sprečava mesto na kome se nalaziš, ali ako ti se desi u šumi i ti ne popustiš svojoj žudnji, to znači da nisi počinio greh. Ali ti si muškarac. Došlo ti je vreme, imao si prirodnu potrebu i to je blagoslov od Boga što si uspeo da ne podlegneš na delu svoje žudnje. I zato se podvizavaš. Najvažnije je da ne padneš u greh gordosti koji je veći greh nego telesne pomisli i želje. Nisi Bog da te ništa ne boli. Kad čovjek ne bi imao ni jednu želju, rekao bi šta će mi Bog. Ali Gospod sve to dopušta da bi čovjek sam izabrao svoj put ka Bogu. Tokom vaskršnjeg posta, kada među supružnicima samo jedan posti hoće da se uzdržava, a drugi ima želju, onda je bolje da se približe jedno drugom, nego da se raspadne porodica zbog traženja drugog partnera. Neki kažu, pobeglo mi oko. To je laž. Ako ti duša ne želi, ne gledaš. Oči su ogledalo duše. Ako monahinja iz radoznalosti prati pogledom ko ulazi u manastir, ona se onda još nije odrekla sebe. Neki tvrde da ih ne muči žudnja za ženama. Kakva besmislica. Sve dok postoje razlike među polovima, postojaće i telesne želje. Neki muškarci su rođeni kao evnusi, druge su pak ljudi učinili evnusima, kao što je bilo kod Turaka, a neki su to postali sami, uškopivši sami sebe. Znate li šta to znači? To znači da imaš telesnu želju, ali trpiš radi ljubavi Hristove. To je veoma mučno i teško. To se odnosi na monahe koji svojevoljno trpe. Telesna želja nije ništa osobito, kako dođe, tako i prođe. Kada vri voda u loncu i poklopac zandrče, ti skloniš poklopac i pare izađe. Tako će Gospod ukloniti telesnu želju kada je potrebno. Devstvenost je vredna Božje pohvale, ali ako sve ostalo u životu ne činite s ljubavlju, onda vam ta vrlina neće ništa pomoći. Baš kao što je onih 5 ludih devojaka ostalo izvan carstva nebeskog. Ja znam jednu jedinu potpuno devstvenu ženu, presvetu Bogorodicu, zato što sve žene na ovoj planeti imaju telesne želje i muče ih pomisli. Jedno od njegove duhovne dece se seća. Jednom prilikom je otac Gavrilo ostavio mene i još jednog monaha na kratku u svojoj keliji i rekao nam: ne mičite se dok se ne vratim. Ovde je sve što vam treba. Ako hoćete, možete i da pojedete nešto. Reče i ode. Monah je bio na strogom postu i nije se ničem poslužio, ali je mene posticao da pojedem nešto. U početku sam mislio, kad već monah ne može ništa da jede, hajde da mu i ja pravim društvo. Na posledku, međutim, nisam mogao da odolim ukusnim zalogima koji su bili predamnom, pa sam se poslužio. Opet sam, međutim, pokrio tanjeriće kao što su bili i odahnuo se olakšanje. Ubrzo se vratio otac Gavrilo, brzo opet otkrio posluženje i izašao. Bilo mi je veoma krivo što nisam iz ljubavi prema svom bližnjem mogao da izdržim i što se nisam uzdržao od svoje želje. O, kako je otac Gavrilo mogao tome da se obraduje. Porodica. Za oca Gavrila porodica je bila svetinja, jer u njoj kroz podvig treba da rastu duše koje će slaviti Gospoda i služiti mu. Svaki razgovor koji bi mogao da napravi razdor u porodici, starac je smatrao narušavanjem njene svetinje. Jednom ga je jedna žena upitala: moj muž treba da ide u Holandiju da radi, a ja neću da idem. Šta da radim? Dobro je što nećeš, ali kuda ide tvoj muž, treba i ti da ideš. Ako se porodica raspadne, to bi bila mnogo veća nesreća, odgovorio je otac Gavrilo. Ona je poslušala starca i kada je nekoliko godina kasnije došla da ga vidi, zahvalila mu je, jer je blagodareći njemu njena porodica ojačala. Povrh toga otkrila nam je da je uvek sa sobom imala fotografiju oca Gavrila i da ih je ona uvek upozoravala na predstojeće iskušenje, tako što bi se zgužvala, a kada bi teškoća prošla, ona bi opet postala glatka. Jednom sam se požalio ocu Gavrilu: šta da radim, moja žena me ne sluša. Ne smeta, to se dešava u gotovo svim porodicama, najvažnija je ljubav. Ako imate ljubav, i razumećete jedno drugo i slušat ćete jedno drugo.
Veoma često su starci postavljali ovo pitanje. Mogu li roditelji da se nadaju da će milostivi i blagi Gospod da sjedini sa svojom decom sve one koji su zbog nekih grehova od njih bili odvojeni? Ako se vaše dete preobrazi u zmiju, zar se nećete potruditi da ga oterate? Ovdje su stvari međutim mnogo ozbiljnije. Uprkos svemu tome, roditelji nikada ne treba da prestanu da se mole za svoju decu. Za oca Gavrila staranje za porodicu njene članove imalo veliki značaj. Govorio je, ako neki član porodice bolestan i u njemu se stara njegov srodnik, taj srodnik ne mora da ide na svetu liturgiju. Jednom sam zamolio starca da se pomoli za jednu gospođu koja je bila bolesna i mnogo se zlopatila. Nisam rekao ništa više od toga. Otac Gavrilo je shvatio da je žena neverujuća i reče mi, ona neće da shvati, kako onda da joj pomognem? Međutim, takvi roditelji mogu da se spasu molitvama njihove dece. I zaista, molitvama oca Gavrila, sin te žene je počeo da veruje, postao crkven i uzima učešće u svetim tajnama crkve. Jedna žena koja dugo vremena nije mogla da dobije dete i lekari su isključili mogućnost da će ga ikada dobiti, dođe kod oca Gavrila da se posavetuje, a on joj veoma strogo reče. Dok se ne venčate u crkvi, nemojte dolaziti ovamo. Dođite opet posle venčanja. I zaista, čim su se supružnici pravoslavno venčali, dobili su dete. Prema ocu Gavrilu za čovjeka postoje samo dva životna puta, porodica i monaštvo. Oba ta puta sjedinjuje velika vera. Često je govorio da je porodica mala crkva. Jednom prilikom kada su ga pitali da li je greh da neko prvo stekne porodicu, pa onda postane monah, otac Gavrilo je odgovorio, malo li episkopa koji su imali porodicu, pa su posle primili monaški postrik, i u porodici i u manastiru cilj je da se spasiš. Jedna žena koja je doživjela ličnu tragediju provela je godinu dana u Santavrijskom manastiru i pripremala se da postane kaluđerica, ali zbog teške bolesti bila prinuđena da napusti manastir. Mnogo se rastužila i zabrinula zbog takvog razvoja situacije i kada je došlo vrijeme da ode, krenu onako tužno da se oprosti s ocem Gavrilom. On ju je umirio svojim uobičajenim humorom. Ne boj se, možeš se spasiti i prodajući sladoled u parku. Ali onda veoma ozbiljna lica podiže jedan kamičak i baci ga. Tvoji gresi su kao kamičak u okeanu milostivosti gospodnje. Pa pokazujući manastirsku kupolu dodade, ali ovo je nešto veliko. Otac Gavrilo reče trudnoj ženi. Dete čuje i zato treba već sada da mu govorite o Bogu i tako da ga odgajate. Ma šta kažete, oče Gavrilo, kako je moguće da dete čuje u utrobi svoje majke? Znači, ne verujete u to? Pa okrenuši se prema majčinom stomaku, reče. Ej, zar ti ne čuješ reč gospodnju? Toga časa dete poče tako snažno da se rite u majčinom stomaku, da se ona pobuni. Dete mi ne da mira, mogu li molim vas da izađe malo napolje? Otac Gavrilo je bio direktan i strog prema onim ljudima koji su imali odgovornost prema drugima. Jedna žena mu se požalila. Mnogo sam zabrinuta za moga sina i muža. Šta će sa njima biti? Nisu bliski crkvi. Stalno razmišljam šta će im se desiti u budućnosti. Hoću da ih dovedem k vama. Otac Gavrilo joj se prvo ljubazno obrati. Ja bih želeo da ih upoznam, ali šta ste vi po zanimanju? Ja sam nastavnica. Kada otac Gavrilo to čuo, strogo joj reče, znaš li ti šta si? Znaš šta je posao nastavnice? Znaš li koliko je velika nastavnica pred Bogom? Zar se samo za svoju decu brineš, a ostala deca te se ne tiču? Kako ćeš polagati račun pred Gospodom? Prema svakom detetu pred Bogom imaš obavezu i On će od tebe tražiti da za svako dete položiš račun. Monah ili oženjen. Jedna mlada devojka koja je provela u manastiru jednu sedmicu izrazila je starcu svoju želju. Hoću da ostanem u manastiru. Šta da radim? Dajte mi neki savjet. Ja ne mogu da dokučim šta je volja Božija. Starac je malo ljut reče. Kao prvo, zašto su ti dopustili da ostaneš u manastiru više od 3 dana? 3 dana je dovoljno da vidiš poredak stvari. Kako ja da te posavetujem? Ako pred sobom imaš vino i vodu, šta bi popila? Ne znam, odgovori devojka. Ako ne znaš, kako ja da ti kažem šta je volja Božja? Zar se ne sjećaš reči gospodnjih? Ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Evanđelje po Marku 8.34. To je iznad svega. Verujuća žena priča.
Bez razmišljanja dala sam Gospodu obećanje da ću postati monahinja. To me mnogo mučilo. Moj duhovnik mi je rekao da sam se obavezala Gospodu i da je trebalo ozbiljnije o tome da razmislim. Tako sam otišla ocu Gavrilu. Dok sam čekala sa drugim posetiocima u njegovoj keliji, čula sam ga kako pita. Dešava li se nešto? Malo kasnije on ponovi pitanje. Usledila je tišina. Jedna žena koja je trebala da krene ustade da uzme od njega blagoslov za srećen put i da se vrati u selo. Kako da ti blagoslovim put? Čovjek samog sebe blagosilja ispravnom odlukom. Onako kako kreneš, takav će ti biti i put. Gospod je čovjeku dao slobodnu volju, otkuda meni pravo da kažem da ideš ovako ili onako? Odmah sam shvatila da su te reči bile meni upućene. Ubrzo smo svi izašli iz kelije jer je starac osjećao malaksalost. Kasnije kada se starac već upokojio, još uvijek mučena istim pitanjem otišla sam na njegov grob. Ostala sam tamo dugo vremena moleći ga da mi da odgovor u vezi sa mojim obećanjem. Nisam mogla svojim ušima da verujem kada sam začula mati Paraskevu kako jednom momčiću govori tačno te iste reči. Na kraju je rekla, otac Gavrilo nikome nije kategorički rekao koji put treba da sledi. Otac Gavrilo je uvijek na najbolji način savjetovao sve one koji su srcem želeli da se približe Hristu. On sam je bio slobodan i to je tražio od svih da slobodno slede put gospodnji. Svakom jerarhu je ukazivao časti koje mu pripadaju, oslovljavao ih prema činu. Iako bi mu neki sveštenik napravio metaniju, učinio bi to isto govoreći Hristos posredi nas. Monaštvo. Otac Gavrilo je gajio naročito ljubav prema monasima. Radovao bi se što ih vidi, razgovarao bi sa njima prilično dugo. Kada jednom otac Nikolaj Makarašvili čuo za herojska dela nekih Gruzijaca, ushićeno je uzviknuo. A koliko junaka imala Gruzija. I šta s tim? Oni su bili junaci, ali ti si monah. I dobro zapamti da na svetu nema većeg junaštva od toga da neko postane monah, umešao se starac. Kada je trebalo jednu monahinju da premeste u drugi manastir, starac se mnogo rastužio. Izgubit će sve što je ovdje naučila, a tamo neće dobiti ništa. U stara vremena oci nisu čak ni keliju menjali. Uvijek je za vreme nečijeg monaškog postriga plačući molio Gospoda da za monaše ukrepi svojom blagodaću, a njima je govorio: Mlada si, čedo moje, da li ćeš moći da izdržiš? Monahinja je nalik na anđela koji treba da prođe kroz oganj. Onda bi zagrlio, dao je blagoslov i hrabrio. Hoćeš da budeš monahinja, jeli? Vidi kako smo samo sestru našli. Priđi Gospodu, da se možda ne plašiš. Ne zaboravi me u svojim molitvama. Ponesi svoj krst do Golgote. Zastupao je mišljenje da nijedna devojka ne bi trebala da postane monahinja pre 30. godine, jer je suviše mlada i možda ne bi mogla da izdrži podvižnički život. Manastirski život je težak i monaški put je uzan i naporan. Monasi i monahinje dolaze u direktan sukob sa kušačem. Noseći tako teško breme, gumanija se jednom poželi starcu. Ne mogu više, oče Gavrilo, treba da skinem svoj krst, misli na igumanstvo. Starac joj ne odgovori odmah, okrenu se prema ikonama i posle nekoliko trenutaka joj reče: Imaj trpljenja, sestro i mati, ne skidaj sama svoj krst, onaj ko ti ga skine imaće i odgovornost. Misliš li da patrijarh nema problema? Ti ne znaš koliko je težak patrijarhov krst i šta on treba da radi? Mnoga te iskušenja čekaju, Bog će te baciti u peć ognjenu da bi te prekalio, da bi te očeličio, očistio. Šta da radim? Kada im uputim primedbe, neke sestre se odupiru. Umjesto da se pokaju za svoje grehe, one padaju u osuđivanje. Da nije možda bolje da im ništa ne govorim, da ne pridajem značaja, pa da rade šta hoće. Bog sve vidi. Starac se zamisli za trenutak, a onda je strogo reče: Ali ti si igumanija, oprosti mi sestru i mati. Ponela si krst igumanije i Bog će te kazniti ako im ne upućuješ primedbe koje su potrebne. Moraš da im ukažeš na njihove greške, to je neophodno. Osuđivanje je druga stvar, kako da zatvaraš oči pred grešnim postupkom. Ti treba da im pokažeš šta je ispravno i one treba to da sprovode. Ako to ne čine, Gospod će od njih tražiti da opravdaju svoja dela. Ako hoće da isteraju monaha iz manastira, treba on sam da zamoli da ga ne isteraju. Ali ako to učine, treba da zamoli da ga vrate nazad. Ako ga ne vrate, treba da se moli da ga vrate.
ali manastir bez svetoga starca je samo običan život u zajednici. Dobar monah treba da ima srce sa crtom devojačke nežnosti. I ako ovde ne proživiš oganj pakleni, kako ćeš se naći u carstvu nebeskom? Jedan Mirjanin ga je pitao o raznim stvarima u vezi sa monaškim životom. Zbog čega te sve to zanima? Čudio se starac. Onako, bez nekog osobitog razloga, odvrati ovaj. Onda nemoj da me pitaš, jer ako ti odgovorim, već ćeš imati znanje i bit ćeš obavezan da shodno tome postupaš. A ako to ne budeš činio, bit ćeš kažnjen. Koji je znao i nije učinio, bit će mnogo bijen. Evanđelje po Luki 12:47. U poslednje dane tražit će se od Mirjana samo da tvore 10 zapovesti da bi se spasli. Monasi, međutim, treba da žive prema pravilima Evanđelja da bi se spasli. Dođe jednom starcu jedna iskušenica koja ga zamoli da joj da blagoslov da se vrati kući. Otac Gavrilo je podsjeti da neće da da blagoslov nikome ko napušta manastir. Zašto, oče Gavrilo, zar ne mogu da živim u svetu po manastirskim pravilima? Ma kako možeš da budeš u šumi i da te ne pojedu vukovi, odgovorio. A onda joj reče da klekne i se upaljeno svećom iznad njene glave, dugo se molio. Otac Gavrilo se mnogo žalostio kada monasi ne bi nosili gruzijsku gornju mantiju. Pokazivao je ikonu svetog Šijomog Vimelija i govorio. Nekada su se gruzijski monasi ovako oblačili. Monasi i monahinji treba uvek da se nose onako kako su bili odeveni kada su primili postrig. Otac Gavrilo je 15 godina trpeo nepodnošljive telesne bolove, ali to nikada nije pokazao. Živeo je u velikom siromaštvu, ali je za sve blagodario Gospodu. Išao je u staroj iskrpljenoj odeći i imao običaj da kaže: monasi i monahinje treba da žive u jednostavnosti, to je veliko milosrđe Božije. Hristos je bio jednostavan i poznali su ga po njegovoj mudrosti i smirenju. Jednog dana posle liturgije tri velikoshimne monahinje su izišle u portu Santavrijskog manastira i stojeći razgovarale. Otac Gavrilo viknuo ostalim mlađim monahinjama koje su se našle u blizini: zašto stojite tako? Idite i donesite im stolice, gdje vam je poštovanje? One su velikoshimnice. Jednom kada su njegovi keliji okupilo mnogo njegove duhovne dece, jedna devojka je sela pored oca Gavrila. Osjećala se srećnim što sedi pored svetoga starca. Iznenada se otac Gavrilo okrete prema njoj i reče: upozoravam te da nikada ne sediš blizu monaha, jer je oganj i može da te opeče. Devojka pocrvene od stida i napravi pokret da ustane, ali starac je umiri. Ostani sada, ne smeta, samo ti držim lekcije. Hteo da monahinje naviknu na strogi manastirski život, vežbao ih je trpljenju i poslušnosti. Govorio je: bolja je jedna dobra majka nego jedna rđava monahinja. Otac Gavrilo je mnogo patio zbog svoje zemlje. Kada bi ga obuzela seta zbog Gruzije, zvao bi mati Paraskevu koja se starala o njemu i molio bi je da mu peva u spavanku Javnana. Ta setna melodija ga je podsjećala na bol Gruzijaca. Teško monahu ili monahinji koji ne osjećaju bol svog naroda. Kako monahu može da bude dobro dok mu se narod nalazi u teškoj situaciji? Gde je narod, tamo je i monah.